Ja mislim da sam ceo život razmišljao o startupu i kada to uopšte nije bilo popularno, ja mislim, i čak sam u jednom intervju rekao da je u stvari svaki mlad čovjek treba da razmišlja o sebi kao startup. Znači da think big, start small i act now. Svaki 10. startup ne doživi uspeh i onda sam ja to malo uzeo i analizirao i shvatio da je to procenat još mnogo manje. Jer vi kad hoćete, to nije samo da preživi. Možda svaki 10. preživi, ali ja ne krećem u startup da bi preživeo, znači mogu da radi za korporaciju, da zarađuje više novca, da te šta. Svi koji se opredele za startup, to su krv, suze i znoj. Prvo, kreirati biznis model je u stvari najvažnija stvar. I mnogi ljudi, kad kažeš biznis model, čak i u postojećoj literaturi, misle za onu vrednost koju daješ kako u stvari to monetizuješ. I ljudi to nazivaju biznis modelom. Biznis model je mnogo šira stvar. Ja imam 2 sajta registrovana, 2 domena u stvari. business.design i life.design. To su 2 moje ljubavi. Ali ono što ih spaja je dizajn, a dizajn je u stvari kreativnost. Steve Jobs je rekao, kaže, za dizajn, to je veoma interesantna reč, većina ljudi misli da je dizajn kako nešto izgleda, a ako malo dublje razmislimo, u stvari dizajn je kako nešto radi. Ja trenutno sa svojim partnerima vodim 4 startupa paralelno, plus New Starter. Ti su okrenuti stvarno globalni startupovi i u različitim oblastima. Jedan nam je startup brand Sapiens u Dubaju ima sada trenutno na osnovu procenjene vrednosti investitora 10 miliona eura. Većina kompanije u budućnosti će najviše moći da nauče od startupova, a ne ranije su startupovi učili od korporacije. Dolazi vreme startupova, tako da mi smo na pravom mestu. U životu, kao i na terenu, istrajnost je ključ uspeha. Naš partner je prepoznao da uspešni preduzetnici, kao i uspešni sportisti, moraju imati viziju i biti uporni. Veruj u sebe i verovat će svi u tebe. Hvala što verujete u nas. Dobrodošli u 2. sezonu Startup priča. Naš gost danas je neko ko za sebe kaže da je pozitivista, a ja pratim i izuzetno cenim rad, pre svega zato što je neko ko je vizionar, a mislim da je to danas, pogotovo u svetu startupa, inovacija jako važno. Miša Lukić, dobrodošao u naš studio. Hvala, bolje vas našao. Bila sam vrlo kratka, planiram da bogato iskustvo i mnogo nekih tema koje mislim da pre svega su inspirativne za slušaoce, da obradimo, da probamo možda da idemo kroz to neko vremensku liniju, da predstavimo ako ima neko ko ne zna, pošto si gost često i u drugim podcastima, ali i pre svega u nekim predavanjima. Sad je bila poslednje, tako, Mokrogorska škola. U stvari nije to poslednje, bilo je isto neki konferens. Poslednja je bila X konferencija gde sam pričao prvi put o novcu. Opa, dobro. A o čemu Miša voli najviše da priča? Miša najviše voli da priča o kreativnosti, o inovacijama, o biznis dizajnu, ali sa druge strane ja imam 2 sajta registrovana, 2 domena u stvari. business.design i life.design. I prvo mislim da će ti domeni u budućnosti da podignu vrednost, ali nikako ih ne bi prodao, zato što mislim da to su 2 moje ljubavi. Ali ono što ih spaja je dizajn, a dizajn je u stvari kreativnost. Steve Jobs je rekao, kaže, za dizajn, to je veoma interesantna reč, većina ljudi misli da je dizajn kako nešto izgleda, a ako malo dublje razmislimo, u stvari dizajn je kako nešto radi. Tako da, ja mislim i ovaj business dizajn i life design je kako kreiramo biznis i kako kreiramo život i to su 2 moje omiljene teme. Da, i mislim da to jesu danas jako zanimljive teme, bilo čime da se neko bavi, odnosno bilo čemu da posluje ili razvija neku inovaciju, s obzirom da su ovde kod nas najčešće tema startupi. I taj vizionarski moment, to što sam rekla u nekom uvodnom delu, mislim da je jako bitno. Nekako, mislim, ima ljudi koji to uspeju nekako prirodno, ali uvek se truditi biti korak ispred.
Jeste, ja kažem, pošto skoro ceo život sam pionir, da pionir često ono što dobije strela u leđu. Zato što ga malo koga razume, ali to mene stvarno uzbuđuje i najviše stvari koje sam uradio i zamislio su bile mnogo godina pre nego što su druge stvari, što su ljudi uopšte to uzeli u obzir. Ja sam, na primjer, na konferenciji 2008. godine, bilo je na Evropskoj konferenciji advertising agencija u Beču, gde je samo 2 predstavnika Istočne Evrope, ja jedan Poljak. Oni su nas tada pozvali da pričamo o, ako se sećaš, tada je bila ekonomska kriza velika i kako ona utiče na industriju. I onda sam joj rekao, predstavio sam u prezentaciji koja trebala da traje samo 20 minuta. Moja prezentacija je trajala 45 minuta, da je onaj koji je merio vreme zaboravio, bilo mu je veoma interesantno, poremetio sam i ručak i sve. U stvari, ja sam prvo predstavio kakva je kriza bila u Srbiji. Znate, oni prazni rafovi, a ja sam došao u italijanskom delu da kažem, nemojte se plašite krize. Kriza je prirodna pojava. Ona sama po sebi očisti samo iz industrije kategorije oni koji nisu zaljubljenici u nju, koji su samo zbog novca ili zbog nekog trenutnog benefita, a u stvari, kao i oluja, ona sruši drveće koje nije dobro da bi drugo moglo da bolje raste. I onda sam ja tada 2008. godine pričao o transformaciji marketinga i komunikacija, pojave interneta, kako će sve biti promenjeno i da komunikacija koje se mi do sada bavili, da u stvari to nije bila komunikacija, to je bio monolog. Ja kažem, sada će ljudi moći da nam odgovaraju na naše advertising poruke. Vi znate koja je ta interakcija, da to menja sve. I napravio sam prezentaciju da bude malo puno humora i mnogo se ljudi smelo, ali nisam shvatio da su si baš ozbiljno razumeli. Posle su tek shvatili šta se stvari desilo u našoj industriji. Tako da uvek, prije Brand Sapiens i Business Sapiens koji sada razvijamo, mi smo registrovali 2012. godine. Znači, humanizovani brendovi koji sada, jedan od start-upova koje radimo, koji je tek sada uz pomoć Generative AI došao do izražaja, znači već 12 godina smo u Americi registrovali. Tako da je uvek pre vremena, ali uvijek se okružim ljudima koji razumeju neke moje ludosti, i ja njihove, tako da se zabavljamo. Da, mene je izuzetno obradovalo, pored svega ovog ostalog što imamo i tu vezu sa startupima, i toga bi zaista voljela da se dotaknem. Šta je nekako iz tog perioda, pošto smo se malo vraćali na te početke, kako je zapravo ta ljubav prema marketingu, advertisingu, kako se rodila i koje su to možda nekako ključne iskustva i lekcije iz tih karijernih dana koje znam da nisu bila ni laka i da su bila hrabra i da je bilo svega, ali u suštini ne bi Miša bio Miša danas i imao sve to što ima, da nije bilo tih nekih lekcija. Koje su to lekcije? Pa ja mislim da sam ja dete sreće. Znači, ja nemam osjećaj da sam se ja nešto stvarno mučio, iako su bilo mnoge faze gde se ja kretao iz početka. I kad čovjek kreće iz početka, on samo po sebi nije isto nego ako nastavlja neki put. Ako ste u nekoj korporaciji, pa ste junior, pa za 20 godina ste u toj korporaciji pomerili ofis, krenuli ka onom ofisu u uglu i postali neki senior, to je neki linearni put. Ja sam uvijek išao tim neki lateralnim putima. Što se tiče marketinga, u stvari, ja sam već u 3. godini srednje škole, ekonomske škole, u stvari, već sam tada razmišljao, znate kako razmišljate kada ste tinejdžer, je li moguće da ću ja naći osobu sa kojom ću ja biti ceo život zajedno i probudim se svako jutro i da u stvari to bude to. A sa druge strane, isto tako sa profesijom. Znači, kako ja sad uradim? Ja sam imao ja sam pola kreativac, a pola system thinking. Znači, ekonomski fakultet, ekonomiju, sve, s jedne strane ekonomija, sa druge strane kreativnost. Ja sam rekao, pa to je veoma teško sad, pola mene će uvijek biti nezadovoljno. Ja onda na prvom času, u 3. godini marketinga, imali smo neki udžbenik, strani udžbenik tada, koji je preveden na srpski, i kad je profesor, kad smo dobili udžbenik, kad je profesor ispričao, ja sam završio čas i ja sam rekao, ljudi, ja sam pola svojih problema rešio, ja sam se opredelio za marketing, on ima u sebi
i tu biznis stranu, ima i stranu kreativnosti, ja sam rekao to je to. Ja kažem još samo da nađem partnera, pošto je tada bilo Duško Radović, Dobro jutro Beogradu, i on je rekao, ako treba da budete 2 puta pametni u životu, a to je da odaberete profesiju i partnera, ako ne budete pametni, ta 2 puta morate budete pametan cijel život. I kaže, ako tad budete pametni, onda ne morate. Tako da, ja sam se veoma rano sreo svoju suprugu u 23. godini, mi smo 36-7 godina zajedno, i tako da sam ja u 23. godini bio pametan koliko treba, tako da mogu da se igram cijel život i da se šalim. Da, puno znači ta podrška svakako i za okruženje i za svaki sledeći korak. Jeste, ja imam taj odnos sa ljudima, znači moj partner Dejan Bojović sa kojim sam sad, mi smo 34 godine zajedno, Sonja koja mi leva i desna ruka, smo 20 godina zajedno, super. Dakle, ja kažem, nemoj da se družiš sa mnom ako nije za ceo život. Tako da volim da produbljujem odnose. Iako imam mnogo prijatelja, na primjer, na društvenim mrežama i dosta sam ekstravertan, ali ta je jedna mala grupa ljudi oko koje sam, ona mi daje u stvari podršku i za sve što radim, i kad je lako i kad je teško, sa njima je u stvari sve lako. Ne znam kako uopšte da se nadovežem, a osim da kažem da to je jako važno, i sad se možemo dotaći možda tima koji nekad je jako teško napraviti tu neku tanku liniju koja mora da postoji između poslovnog i privatnog odnosa, i mnogi startupi se tu lome krenu da rade nešto zajedno dok je to u nekoj fazi ideje, i onda je jako teško, ili uđu u partnerski odnos ne razmišljajući koliko je to u stvari jedan dubok odnos. Mnogi kažu da je kad ti dođe partner, investitor, da je to kao brak. Mislim, ti od tog momenta moraš nekako zajedno da idete, i ako to ne izabereš i na tom nivou dobro, može da donese mnogo više problema nego neke dobrobiti i suštine. Potpuno se slažem. Ja sam neko ko ima iskustva u tome. Znači, deo moje karijere, našto na Middle Eastu, znači u Kuvajtu i Dubaju, ali deo isto tako u Beogradu, ja sam radio čak i sa suprugom. Što često puta sam i čuo i video da to baš i ne funkcioniše. Onda Dejan Bojović, partner koji smo partneri, on mi je jedan od najboljih prijatelja, Sonja takođe, tako da sam ja uspeo da povežem te dve stvari. Nije lako u svakom slučaju, i tu morate stvarno da povučete neku crtu. Znači, ja sam 2 puta otpustio moju ženu. Tako je, jedan put kad sam vodio u Bugarskoj, jedan put trebalo je nešto, shvatio sam da su došli neki novi klinci, i znači, ako znaš da od te dve stvari odvojiš, onda stvarno ide sve lako. A ja mislim da pričali smo o tome i da si ti čula tu, ja imam i taj često pravim neke svoje modele, između ostalog za partnerstvo, i onda sam, da bi ja bolje razumeo, napravio tu jednu podelu ljudi na 0, 1 i 2, i kada pravite partnerstvo, bez obzira da li u životu ili u biznisu, onda u stvari pogledate ko je osoba preko puta, da li je 0, 1 ili 2. Osoba 0 je destruktivna osoba, negativna osoba, bez obzira na sva znanja, ili neko sa kojom vam uzima energiju, znate, da imate taj osjećaj. Jedinice su normalne osobe, sasvim ok, neutralne, idu kroz svoj život, i većina ljudi je tako, i dvojke su one izuzetno pozitivne, proaktivne, konstruktivne, koje guraju dalje, koje motivišu, koje kad uđu u sobu vidite njihovu energiju, i ja mislim digne se energija celog tima. Ali isto tako i u životu, ljudi sa izuzetnom pozitivnom energijom, i onda kada spajate te brojeve, na primjer kada spojite 2 jedinice, oni ostanu jedinicu, to je jedan normalan brak, veoma uspešan i ostalo. Kada jedinicu i dvojku spojite, znači to je i u partnerstvu, i u biznisu, i u startupu, jedinicu i dvojku, digni se ceo sistem na 2.
Znači, i ove jedinice, zato što u stvari je ideja da množimo 1 puta 2, 1 puta 1, i znači, a dvojka ostane dvojice, ali ne ceo odnos ide na dvojku. Kada je 2 dvojke u partnerstvu i u braku, kada se spoje, onda sve ide na 4. Znači, i onda postane, i zato je veoma bitno da birate. Jer, kaže, dijamanti se biraju da bi se brusili i da u stvari budu još bolji i lepši. Međutim, ona opasnost koja je stvarno i koju sam mnogo puta prisustvovao, neki sam znao izuzetne ljude, ali koji su ušli u partnerstvo, da li u biznisu, da li u privatnom životu sa 0, a 0 puta 2 je 0 i 0 puta 1 je 0. Što znači, izbegavajte 0, izbegavajte negativne ljude, izbegavajte ljudi koji vam uzimaju energiju, bez obzira koliko su dobri, i Ronaldo u timu može da bude fenomenal, ako nije timski igrač, ako kvari atmosferu, to je prva osoba koja treba da se rešite, znači iz tima ili iz života. To je neko moje dugogodišnje iskustvo i mislim da je važnije odabrati s kim idete na životni ili biznis put, nego odabrati pravi cilj. Cilj ćete menjati, strategiju ćete menjati. Znači, kad gledate kroz život, vi sad odete god na neko more, da odete u Kambodžu, da odete bilo gde. Znate šta će odrediti da li vam je lepo? Čovek sa kojim ste, znači osoba sa kojim ste, a ne da li je hotel dobar ili da li je u putu bilo nekih problema i ostalo. Na kraju ćete se smejati ili držati zajedno za ruku, tako isto, tako i u biznisu. U start-upu nemojte da izaberete osobu koju možda u ovom trenutku najbolje zna za partnera, njega, ako treba fazno, uzmite kao platite ga i skupo ako treba, ali da uzimate partnera, to je ozbiljna stvar i to je, mislim, da je najvažnija stvar naša u startupu. Da, ovo je interesantno, a nekako se povezuje sa ovim što sam na samom startu rekla, da neko ko kaže za sebe da je pozitivista, odnosno, to je sad, možemo samo da čujem ja znam objašnjenje, razlika između pesimiste i... Ja imam tu teoriju, nekoliko puta sam je ponavljao, za one koji nisu čuli, znači, što se tiče, ja sam mislio da sam optimista i celu svoju mladost sam pričao, ja sam optimista, jer kreativac ne može da ne bude optimista, jer kreativac hoće nešto da stvori. Ako hoće da stvori, on misli da će da nešto stvori dobro, znači da kreira nešto. I ako je pesimista, neće uopšte i da radi. Ali generalno optimista i pesimista, sam shvatio da optimisti i pesimisti su mnogo sličniji nego što drugi misle. Pesimisti u stvari na kraju neće da rade ništa zato što znaju da i ovako neće da uspe, a optimisti se opuste i kažu ne treba da se trudimo zato što će sve biti dobro. I u stvari zajedničko za optimiste i pesimiste da nisu toliko aktivni, a pozitivci u stvari neko ih zove realisti, ali ja mislim, ja baš zato pozitivci. Zašto? Zato što oni shvate situaciju. Ako shvate da je situacija izuzetno teška, one tako i dožive. Neka optimiste manje je to ništa, a onda traže pozitivni izlaz. I onda se od 100 rešenja, koje 99 su scenarije koji su neuspešni, vi se fokusirate na onaj koji je u stvari najbolji. I onda taj 100% fokus date i to većinom vizualizujete to i onda to stvarno funkcioniš. Tako da ja za sebe volim da kažem da sam pozitivista, to je pozitivac, a volim i da se družim sa ljudima i ja mislim da je pozitivizam zarazna stvar. I da to stvarno prelazi lako sa ljudi, zato što mislim da su ljudi u osnovi pozitivci. Jer mi napredujemo i kroz evoluciju i sve zato što smo realno želimo da razvijamo nešto i u nama da se razvijamo. Tako da, eto, to je ta kratka. Divno, koliko ima tih nekih koncepata i igre rečima i firma se zove New Strategy. Tako je. Da, ja volim kao taj kreativno, moja stvar u kreativcima
Znaš što u advertising biznisu se ja većinom svog života bavio, ima te dve stvari kreativci. Jedno je taj vizualni deo, art deo i jedan je copy deo. Ja sam u stvari na toj strani kopije, znači igra sa rečima, koncepti i onda stvarno volim da dajem nova imena raznim stvarima, što mislim da je izuzetno bitno, što kada pričate o nekoj novoj stvari. Ako je ostane to staro ime, ljudi se veoma lako putem asocijacija vežu za to ime. Ja sad imao sam jednu vežu, pošto dosta držim, stvarno predajem, mnogo predavao sam i na Fakultetu dramskih umetnosti 6 godina Integrated Marketing Communication i jedna od mojih vežbi je baš da dokažem ljudima da kada kažemo nešto da to ne znači za sve isto, dođem svojoj grupi, 10-15 ljudi i kažem nacrtajte 100. Ali da neko drugi ne vidi. I onda oni nacrtaju 100 i ja sad kažem, ok, ajmo da počnemo da stavljamo na taj 100 nešto. I onda ja počnem da stavljam na 100, pa ajde stavi piće, pa stavi kafu, pa stavi prase, pa stavi... I ovi kažu, pa ne može više da stane, zato što je on pravio onaj kafe stočić za ovaj, a ovaj jedan je pravio slavski stočić. A svi mislimo da znamo šta smo rekli. Znači, kad je tako reč 100, da može da bude 100 različitih uglova, možete zamisliti o nekoj reči koju nismo baš 100% sigurni. Tako da ja volim da dam novu reč, a ta nova reč, u stvari, ljudi se zapitaju šta je, počnu da razmišljaju i onda to dobije novo značenje. Tako da naša kompanija se zove New Startegy, znači ne strategy, nego Startegy. Šta to znači? Ja kažem, u celoj firmi, u imenu firme, ja kažem, cela filozofija je uključena. Prvo New, ja mislim da je sada sve New. Ako ne počnete na taj način da razmišljate, ja sam čak na vratima 3 godine svog ofisa imao da na svakim vratima je pisalo New Miša, New Bojke, New Sonja. Da kada ulazimo u svoj ofis, možda imate ono pospanisti, ulazite zima i piše New Miša. Znači, sve ono što si znao i šta te učinilo uspešno do tada ne vredi. Znači, ti ako hoćeš da budeš, to je New. Onda New Start, deo ima i New Start. Ja sam zamenio struku sa marketingom gde sam dobio nagradu za životno delo i sad tamo gde ste ostvareni, sad krećete od početka i radite business design. Znači, gde ljudi vas totalno ne prepoznaju i business model innovation i ostalo, znači New Start. Onda Startegy, možete zamisliti neko ko se bavi celom, ja sam creative strategist bio u advertising agenciji, prema što postao CEO i vlasnik, da neko ko je ceo život radio strategiju, marketing strategiju, da kaže da ne veruje u strategiju, a posle biznis strategiju. I onda ljudi se malo začude kako ne veruješ u strategiju. Ja kažem, ja ne verujem u strategiju zato što smo nas učili u školi da mi ne menjamo strategiju, samo da menjamo taktiku. A u stvari, sada sa razvojem tehnologije, sa toliko novih stvari, novim generacijama i ostalo, vi da bi mogli da budete adaptibilni, vi morate da menjate i strategiju. U stvari, ova prva strategija nije strategija, nego startegija. I ako je tako gledaš, onda tek možeš da budeš, znači, strategija je fleksibilna strategija. I u imenu isto Startegy, iako nije tako spelling, ali ostaje edgy, znači moraš da budeš hrabar. Znači, tako da u jednom imenu New Startegy ja objasnim celu filozofiju kompanije i to je i tako smišljam, tako reći, ja mislim nedeljno smislim jednu novu reč. Evo, meni samo sad dolazi, pa jedna od onih koja mislim da isto ima SWOT analizu, svi koristimo, to nam je jedan od onih matrice, koji bi morali da izanaliziramo. Meni je jako zanimljiv i koncept GO. Da, ima dve stvari. Znači, SWOT analiza, ja sam je pretvorio u growth analizu. Zašto? Zato što kada pričamo o strengths, to sam kad sam bio CEO za 30 zemalja u Publicis grupi, ja odem od zemlje do zemlje i onda CEO-ovi pišu svoje snage, strengths. I nema šta nema. Znači, i ovo smo, i ja gledam jedan, gledam drugi, to sigurno i konkurencija isto može da kaže.
ja shvatim da u stvari te strengths moraju da imaju nešto što je suštinski u čemu smo mi najbolji, a da za to postoji opportunity. I onda sam ja rekao, ok, zaboravite više na SWOT analizu, radimo growth analizu, svi su iznadili šta je to. U stvari, od svih strengths mi izlačimo jedan greatness, to je GR. Znači, onda je O ostaje opportunity, W, mesto weakness, ja sam rekao, ok, kada radimo vežbe, šta su na sve slabosti, mi se svi smorimo. Pa nismo dobili ovome, pa nismo dobili ovome. Ja kažem, ok, i to smo radili dosta puta, ja kažem, ajmo sad da okrenemo, da kažemo wants, šta mi u stvari hoćemo da promenimo. I onda, ja hoću da budem organizovani, ja hoću da budemo, i odjedan put vam je energija sasvim pozitivnija. Tako da je GR, O, W, mesto weakness je wants, i TH je threat. Tako da je growth analiza, gde ne razmišljate o trenutku prošlosti ili sadašnjosti, nego razmišljate šta u stvari to u budućnosti. A što se tiče Go je u stvari strategija, to je jedan od naših proizvoda, Business Design New Strategy, to je jedan od ključnih proizvoda. Šta next? Znači, ljude i kompanije koje su uspešne i kompanije koje su neuspešne razmišljaju, a šta dalje? A onda smo mi baš na osnovu toga rekli, ok, trebamo da mečujemo vaš greatness, znači pronaćemo taj greatness i opportunity na tržištu. Znači, opportunity tehnologije, opportunity na tržištu, novi segmenti, potražača, nove ono. I kada spojite vaš greatness i opportunity, vi u stvari dobijete go, dobijete kao strelicu i to je vaša go strategy. Tako da, eto, to je jedan od opet nekih modela koji smo uključili i to je interesantno i klijentima da razmišljaju na takav način, nekako analogija je jednostavna. Jedna od definitivno najzanimljivijih tema o kojima sam želela danas da pričamo jesu startupi. Mnogo toga smo sad već uveli kroz priču i vezu u stvari i strategija sa startovanjem, početcima. Koji su to startupi na kojima radite, investirate, o čemu se tačno radi? Ja mislim da sam ceo život razmišljao o startupu i kada to uopšte nije bilo popularno, ja mislim, i čak sam u jednom intervju rekao da je u stvari svaki mlad čovjek treba da razmišlja o sebi kao startup. Znači da think big, start small i act now. To je kao i lično ja mislim da sam ceo život razmišljao na taj način i kada je uopšte koncept startupova krenuo, to mi je bilo izuzetno interesantno. I onda sam prvo želeo da budem deo tog ekosistema i onda sam se nametnuo kao ja mentor besplatno, samo da bi bio sa tom decom, sa tom energijom, sa tim idejama. Posle smo i ušli kada smo otvorili New Strategy, ušli smo da radimo sa nekim startupovima i neke startupove kao što je Joberty, smo učestvovali, kao što je Globox i još nekoliko startupova gde smo imali svoj veliki udeo, i kompaniju New Strategy, ja kažem, ako je trebao neki moj prvi startup, ona je realno kompanija Business Design Solutions, znači, ali ja sam u samog početka New Strategy gledao kao startup. Bavimo se nečim što ne postoji, znači business design u jugoistočnoj Evropi, kaže startup, definicija startupa je da kreneš, a da nemaš definisan biznis model. Znači ti si krenuo i onda kako situacija krene, mi smo isto tako krenuli sa New Strategy-em, imali smo veoma interesantnu ideju, nešto smo sa Singapurom radili, Singapore Airlinesom, Microsoftom u Singapuru, otvorili tamo office, veoma interesantna priča. Međutim, zbog pandemije to je bilo zaustavljeno i onda je interesantna stvar bila kada su mi pitali pošto ja to namećem, ja kažem, to je moj startup, kaže, kako startup, znači New Strategy, ja kažem, ja sam na pola puta. A kažu, na pola puta. Ja kažem, mi smo start, još samo up. Tako da ja mislim da većina startupova je baš to na pola puta. Znači, pored svih tih startupova, bio sam mentor stvarno da 10 startupova.
I mnogo sam uživao, mnogo sam ja naučio i nadam se da sam ja preneo neka svoja znanja, zato što start-upovi baš mi odgovaraju, moraš da budeš, da razmišljaš na lateralan način, moraš holistički da gledaš i to je baš po meni odgovara mom senzibilitetu. A taj koncept business model innovation, ja sam ga dobro, je li tako, to je nešto što je, upravo smo spomenuli sad koliko je problem najčešće definisati taj business model koji će raditi. Jeste, prvo kreirati business model je u stvari najvažnija stvar i mnogi ljudi kad kažeš business model, čak i u postojećoj literaturi, misle za onu vrednost koju daješ kako u stvari to monetizuješ i ljudi to nazivaju business modelom. Business model je mnogo šira stvar, ona u sebi podrazumeva i poželjnost biznisa, izvodljivost biznisa i profitabilnost biznisa i održivost biznisa. Znači ne samo kako monetizuješ svoj biznis. I inovacije ovde već, ja mislim, 20 godina svi pričamo o inovacijama, znači ne poslednjih 5, nego ja mislim 20 godina inovacije, znači u ovom veku kad smo krenuli, pa čak i pre toga, ako se sećamo .com priča, znači i više. Međutim, ono što je u poslednjih 10 godina, pa možda malo i više, najinteresantnije u sferi inovacija su business model innovation. Product innovation, process innovation i mnogi druge vrste inovacije u pojedinačnim segmentima, one se stalno javljaju. Inovacija je kad napravite novi čep na flash i to je dobra inovacija i sve funkcioniše. Međutim, u poslednjih 10 i više godina business model innovation, što bi svi koji bi se trebalo da se bave uopšte biznisom, što start-upovima treba da skrenu pažnju, je u stvari da najveće kompanije su, kao što je znači, i Amazon, i Meta, odnosno Facebook, pa čak i Apple, su u stvari uspeli zahvaljujući svom biznis modelom. Naprimjer, Uber, Airbnb, oni nisu imali ni jednu tehnologiju available, znači raspoloživu u tom trenutku više nego bilo koji drugi. Oni su u stvari napravili milijarde samo novim biznis modelom. Zamislite i Google i zamislite i Facebook. Vi dajete sadržaj, znači vi ste u stvari dajete sadržaj kao Facebook, ne pišete ga vi, piše ga neko drugi, znači ne naplaćujete korišćenje, znači totalno novi biznis model. Google nije mogao da nađe svoj biznis model godinama, a Amazon je bilo prije 6 godina neprofitabilan. Tako da biznis model, ako nađete pravi biznis model, onda je to fenomenalno. Tako da i sada sve firme, znači biznis model, kaže, kao i tehnologija, ima rok trajanja. Ranije nije imala, nego je pokušavali ste u okviru istog biznis modela da budete bolji, brži, jeftiniji, a sada je najveća inovacija u tome. Jeste, i to je jedna stvar, a druga je definitivno ta humanizacija, ako je to prava reč, brendova, odnosno jel možemo o tome malo isto definitivno to je u stvari odgovor na ono pitanje koje si postavila na samom početku. To je jedan od start-upova. Ja trenutno sa svojim partnerima vodim 4 start-upa paralelno, plus New Strategy, tako da imam prilično dosta posla i dosta zabave. Većina njih su, ne većina njih, nego svi su okrenuti svetu. Jedan je za Ameriku pilot, jedan je u Dubaju, tako da svi su okrenuti stvarno globalni start-upovi i u različitim oblastima. Jedan nam je start-up brand Sapiens, koji se u stvari, kao što sam rekao, mi smo ga osmislili pre jedno 12 godina, međutim nije postojalo generative AI i kada je u novembru, decembru prošle godine
to je preprošle sada, kada je Generative AI, ja sam rekao, oh my god, to je to. I onda, zato što je bilo moguće, za razliku od Narrow Intelligence, Generative AI je približio, stvarno mogao si da taj human touch, o kome smo mi pričali u Brand Sapiensu, da on ne samo na osnovu postojećih informacija, nego da može da sklapa totalno nove zaključke bez obzira da li on ima u svom knowledge base-u te informacije. I onda smo taj startup pokrenuli u Dubaju, ima sada trenutno na osnovu procenjene vrednosti investitora 10 miliona eura, je vrednost tog Brand Sapiens, da. Tako da je to u svakom slučaju nenormalno uzbudljivo. Vi danas krenete, i svi koji slušaju, koji su u start-upovima, vi danas krenete, uložite 200% sebe, novac u šteđevinu, sve stavljate, što kaže rulet, 13 crno, i nadate se da će u stvari da nešto krene. Ja sam imao ove godine, na početku godine, pošto smo krenuli sa ta 4 startupa od prošle godine već, i onda za maramice u kupatilu imale 4 strane ovako slike, i s jedne strane nisam gledao, uvijek sam gledao sa jedne strane, i onda sam slučajno okrenuo sa druge strane i onda je bio unicorn, konj sa to je sign. Znači, tako da sam sam sebe uvedio da je ovo godina unicorna, i ovaj startup, Brand Sapiens je to neki, ovaj drugi, ja se iskreno nadam, iako je to izuzetno teško napriti bilo kakav biznis koji ide približno milijardi, ali ima jedna stvar koju se ja vodim ceo život. Ja sam vodio i bio vlasnik Leo Burnetta, a Leo Burnett je imao svoj vizualni identitet, ruka koja ide ka zvezdama. I slogan je bio, možda ne dotaknete zvezde, ali vam ruka neće ostati u blatu. Tako da ako jurite za unicornom, možda ne dostignete unicorn, ali sigurno vam ruka neće ostati u blatu, tako da je i 100 miliona biznis sasvim okej. Da, to je definitivno, gledajte u zvezde i idete u tom pravcu. Šta sam sada u moru ovih stvari koje smo iznali, htela sam nešto, članak koji mi je izuzetno zanimljiv na temu šta mogu startupi da nauče od spermatozoida. To me onako ostalo, voljela bih da podelimo i sa onima koji nisu imali prilike da pročitaju. Da, pošto često puta razmišljam, i to je jedno, kaže, šta je duboko razumevanje, a ja zasnivam na duboko razumevanju i uvidima većinu stvari. Kaže, duboko razumevanje je kad odjednom shvatite da nešto što ste razumeli ceo život, sad razumete na drugi način. Ne ono što niste znali, nego ono što ste mislili da ste razumeli. Tako da, baš radeći kao mentor i savjetujući start-upove, izuzetno me nerviralo da toliki procenat start-upova realno ne dožive uspeh. I onda je to postojalo svaki 10. startup ne doživi uspeh, i onda sam ja to malo uzeo i analizirao i shvatio da je to procenat još mnogo manje. Jer vi kad hoćete, to nije samo da preživi, možda svaki 10. preživi, ali ja ne krećem u startup da bi preživeo, znači mogu da radi za korporaciju, da zarađuje više novca, da te šta. Svi koji se opredele za startup, to su krv, suze i znoj. Znači, i to svako ko zna. I taj uloženi napor da bi vi preživeli, da bi posle 5., 6., 7. godine imali tako nešto za sebi za platu, to za mene, to nije to. Tako da sam i onda malo izračunao, ja sam shvatio da je u stvari izuzetno veliki broj startupova ne preživi, i onda sam razmišljao zašto. I onda sam normalno išao po nekim analizama, i onda sam rekao, pošto ja volim da pravim analogije. Znači, analogije, ja kažem, kad sam bio u firmi koja je imala 80.000 ljudi, onda sam vidio da pčele, jedna košnica ima 80 do 100.000 ljudi, oni se nikad ne sudaraju. Sad, onda sam ja učio pčela kako praviti organizaciju. I onda sam rekao, koja je najsličnija stvar startupovima? Ne znam da li znaš, godišnje ima oko 100 miliona startupova u svetu.
Znači 100 miliona startupa. I onda sam shvatio da izuzetno mali broj uspe. Nešto čitao o Forbesu i onda sam shvatio da je spermatozoide ima oko 50 do 250 miliona, zavisi, i da izuzetno mali broj uspe. I onda sam teo da kažem, ajmo da vidimo šta je ti koji uspeju. Ima tih 200 koji uđu u tu jajnu ćeliju. Na kraju se 1 ili 2 da se oplode, ali kako od svih njih. I onda sam našao tih 8 elemenata i to sam napisao kao članak i pozvao sam svoju prijateljicu, urednicu BizLife-a i kažem, evo neki članak šta startupovi mogu da urade spermatozoide, to samo prijateljica može da vam pusti. Tako da sam ja u BizLife-u ipak se nije opredelila da ode u printano izdanje, išlo je kao digital, da može da ga skine ako se neko bude bulio, ali i sada mnogo je Dobro, ali jaka je poruka, a malo ima humora uopšte, zato sam i želela nekako da... Jeste, i svako ko stvarno želi da... Mislim da će obratiti da pročita, znači, BizLife na tu temu i dosta je čitan, ima ga i na mom blogu i veoma je interesantna. Postoji ta analogija. Ja inače volim te metafore, analogije, jer mislim da je to mnogo lakše. Prvo, meni da duboko razumem nešto, a onda i svima drugima koje objašnjam. A ima negde veliki značaj u tom, ne znam sad da li će biti ispravno, ali negde kako ja to doživljavam, da je kako Formula 1 rešava, odnosno kako oni funkcionišu, i sad tu imamo puno franšiza, je često tu nešto što se vezuje za to sistemski. Da, ima jedan case study. Ja inače sam radio, kad sam radio za business design, za New Strategy, kada smo pravili naš brand Sapiens model. Mi imamo kao Canvas, postoji u svetu, a Srbiji imaju Business Sapiens, i na slobodno newstrategy.com možete da pogledate Business Sapiens model, i ja sa svojim partnerom da bi napravili taj model, koji mislim da je bolji od Canvasa, skromno srpski, radili smo negde oko 300 case studije u svetu. I da bi ih analizirali, da bi mogli da primenimo, znači reverse engineering. I jedan od stvari koje smo radili je neka dečija bolnica u Engleskoj, koja u stvari je imala problem urgentnih slučajeva, iako je bila preko 100 godina stara, privatna i veoma respektabilna bolnica, urgentne slučajeva nisu tako dobro rešavali. I onda su razmišljali šta da rade, veća je bila smrtnost nego u nekim urgentnim centrima koji su specijalizovani za to. Vlasnike bolnice to baš nije, baš bili nervozni zbog toga, i jedan od vlasnika je voleo Formulu 1, gledao je uveče Formulu 1 tog dana, znači nedelju, i shvatio je da ljudi u pit stopu zamene za par sekundi, znači sve 4 gume, i ako treba čak i neki drugi deo, i njemu je to bilo slično kao u stvari operacionoj sali kada se oko pacijenta, a kod njega je taj proces mnogo duže trajao. I onda je on ujutru pozvao tim Ferrari i vođu tima, objasnio mu situaciju, video je tu neku analogiju, vođa Ferrari tima mu je to bilo beskrajno simpatično i humano da dođe. On je analizirao proces i dao im rešenje za kako bi u stvari u bolnici trebalo da se napravi organizacija i proces na jedan inovativni način. Ja mislim da se smanjila smrtnost dece za 42%. Kao neko ko je i u startup svetu, ali i mentor mnogim drugim startupima, šta je neka poruka iz svega toga? Na što treba da obrate pažnju kada se uopšte upuštaju u taj startup svet? Da. Prvo, jedna stvar, ja bi mnoge mlade ljude stvarno podstakao da razmišljaju o startupovima. Startup je stvarno fenomenalno iskustvo. Ranije su ljudi išli u velike korporacije da bi stekli iskustvo. Verujte, 1 godina u startupu je kao 7 godina kućećih. Znači, ako proživite 1 godinu u startupu, kao da ste 7 godina bili u nekoj korporaciji. Tako da mislim da je našto kad ste mladi, treba da svako ko ima
Znači, taj osjećaj da bi mu to prijalo, mislim da je to fenomenalno iskustvo, šta god posla radili. Ja volim da kažem, opet analogija, da u tenisu imate prvi servis i drugi servis. Prvi servis udarate lopticu iz sve snage, zato što imate drugi servis. Kada ste mladi, znači pucajte prvi servis. Nemojte da idete na sigurno na drugi servis. Kad ćete nego tada. Tako da, stvarno bi postakao ljude, ne moraju da ga oni osnuju, mogu da se pridruže startupu, verujte, naučit će mnogo stvari. Nema znanja koje može da se poredi sa iskustvom. Znači, to je sigurno. Tako da, i startup vam daje fenomenalno iskustvo. Ljude odbija strah. Znači, strah od neizvesnosti i strah. Međutim, strah je, iako najjača emocija, strah vas ne vodi ka cilju koji vi želite, nego vas samo udaljava od nečega što ne želite. Znači, strah nije dobar pokazatelj. Pokušajte da prevazite taj strah, da budete hrabri, pridružite se startupu. Što se tiče samog startupa, neki savjet, kao što sam rekao, izuzetno je bitno kada birate ljude sa kojima ćete ući u startup. Ranije, kada su se kompanije pravile, pa čak i porodične kompanije i ostalo, onda ste se okružili ljudima koji su bili slični vama. Slično obrazovanje, sličan smisao za humor, vrednosti i ostalo. Sada je izuzetno važno okupiti komplementaran tim, što znači ne dva dečaka koji su bili u IT, bi sedeli u istoj klupi, u srednjoj, i na fakultetu i ostali, sad oni otvaraju startup. To ja, kad kažem tako, to kad sam vodio svoju kompaniju i kada su ljudi pored mene, pošto sam ja bio i vlasnik i direktor, pa imali su uvek, potvrđivali su moje mišljenje, onda sam ja rekao, znate šta, ako dva čoveka uvek imaju isto mišljenje, jedan je višak, a to nisam ja. Tako da usprotivite me se, znači to će pomoći meni. Tako da kada pravimo startup, okružimo se ljudima koji nisu slični nama, koji imaju različite znanja, koji imaju različite perspektive, koji gledaju na sve drugačije, koji imaju neka iskustva i znanja koje mi nemamo. I to je, ja mislim, izuzetno važno. I treba nekako odsanjati da bi u stvari neki san ostvario, a mnogi ne znaju da sanjaju, nije ni to lako. Ja sam dolazila u situaciju da su me pitali upravo sa startupom da nemam ograničenje, šta bi uradila. I tad sam prvi put shvatila da onako suštinski gde je problem. Jer mnogi startupi misle, evo sada imam pare, ja bi sve to rešio, zapravo treba odsanjati. A koliko je važno imati taj sjaj u očima i da li većina startupa to ima? Sjaj u očima, to je, mislim da je jedna od najvažnijih stvari. Oči su, što kaže, iz duše i ogledalo duše, i ako vam sjaje oči za neku ideju, za neku priču, bez obzira što u tom trenutku možda i ne vidite sigurnost, plašite se, ja kažem, postoje dva straha. Jedno je strah od nepoznatog, a jedno je strah od neograničenog. Jedan strah od nepoznatog gde idem, a je u stvari strah za sebe, a strah od neograničenog je u stvari strah od sebe. I vi u stvari, da bi ta dva straha pobedili, treba da se sretnete sa svojim najboljim prijateljem i sa svojim najvećim neprijateljem, a to je sa sobom. I ako to rešite i ako se sretnete sa sobom na pravi način, onda će vam sjajno, stalno vaše oči sijati. I ja mislim da u životu treba ići sa očima koje sijaju, kao što nama sada sijaju. Ja vidim tebe kako tvoje sijaju, a ja verujem da i meni sijaju, pošto uživam u ovom razgovoru. Šta dalje da kažem, osim da pitam da li sam možda propustila nešto važno u ovom razgovoru, ako mislim da je to sve bilo toliko interesantno, ili ovaj sjaj u očima koji definitivno imam, i imati zadovoljstvo pričati sa nekim
poput Miše Lukića danas je za mene sjaj, odnosno uživanje i zadovoljstvo i zapravo sve što radite su neki ti koraci koje vas vode i grade i oplemenjuju vaš život i karijeru, tako da ja uživam stvarno u svom poslu i uživam u današnjem razgovoru. To se vidi. Ja mislim da smo zaokružili tu temu, lepo si vodila ceo razgovor i ja sam uživao, a isto tako nadam se i tvoji gledalci i mislim da je startup budućnost, da svaka kompanija i korporativne kompanije moraju da počnu da se ponašaju kao startupovi, tako da većina kompanije u budućnosti će najviše moći da nauče od startupova, a ne ranije su startupovi učili od korporacije. Dolazi vreme startupova, tako da mi smo na pravom mestu. Hvala na gostovanju još jednom, a vama startuperi želim puno uspeha u građenju vaših biznisa, startupa. Pratite nas, subscribeujte se i vidimo se u sledećoj epizodi. Poslovanje često ume da bude zahtevno i nepredvidivo. I kada se pažljivo planira, neizvesnost je uvek prisutna. Neka vaše poslovanje bude sigurno uz Triglav biznis polisu.